Jo. I tu visu dedine prljave prste. Nije ni poseko nokte. Bebica čista. Bebica čista, kupala se. Hoćemo da se ustanemo sad. Da vidimo mi seku tamo malo. Kaka je ona lepa. I ona ima dedu, vidi. Si vidio? I ona ima neku dedu tamo. A nije isto on kod tvoj deda. Tvoj deda je najbolji. Skačimo! I odmah idemo. Ono mi trčimo. Ćemo mi da se tu zezamo. Ako nas struju vatu. Pazi, da nećemo. Pazi, da nećemo to. Struju opasta za belice. To. A ovo što je palo, to niko ništa. Gdje si? Šta je baba rekla za to? Ne. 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 Ćemo to da ručimo, Mićo. Ne. To kakano bi. Ne. Kakano bi, Mićić. Čekaj, da ide tu u kralju. Sakrijemo bi to. Iđe obuče Benkicu, njegovu, znaš. Da mu se ne sprzne pupa. Posle da plače. Znaš, tako bebice plaču. Ajde, skačimo. Tiho, ovako ćemo. Sad bježemo napad. Čekaj. Pa nemoj u nos, bre, baba. Joj, pa kad bi baba mogla da stigne. Da vidimo ovu sebu. I ovdje ugledalo. Aha, tu je. Tu je zjekava. Evo, sad idemo tamo. Da promerimo malo. Malo promerimo. Koliko gdje miće? Nema tamo ništa. Deda u krov. Samo deda u krov. Dođi, Mico. Dođi kod babe. Dođi. Idemo babu da rađemo. Baba, gdje si? Desi. Tu je baba. Napravila kršilom tu. Baba i tetka. Ne znam se koja je gora, Mićo. I šta si napravili? Tu kršilom neki. Ima nešto i za tebe. Ima lepo nešto. Evo da iščumbe samo sve ovo tetke. I mamina i tetke. Pa baš ovo nije moranje. Ko je to? To mama? Nije mama. Da, ko je to? Šta ti baba rekla? Ne usta, je rekla baba ne usta. Evo deda ne valjali. Deda. Sve smo mi iščubesali to. Nikako to nićemo više. Znači, koji je ovaj? To bacimo mi tu tetke. Mami ne znam čije je baš. Hoći idemo. Poveže bebica. Šta je to? To tetke. Daj to da bacimo u kutiju. Čekaj mi ćemo. Evo, deda došao da rasprema. Možda je i mamino. Bolje da skloni mamino. Ovo sve da... Svašta je bajoni. Mizo, ti si taman obudila. Šta je ovo? Pisma njina. Sve to stavljaju. Da. I to? I dečije. Nemam pojma. Pogledaj, jedno. Ma njihovo.
Šta to deda radi? I lupa. Neće, to ne može da stavi na YouTube. A ti možeš da trepneš. Evo sad ću. Mico, jesi se ubudila, ljubi ga baba? Niko nije video, Zubić ne može ni baba da vidi. Daj babi. Daj babi. Daj babi. Nemam pojma. Daj babi, hvala. Evo baba tebi da. Daj babi. Daj. Daj babi. Daj babi, ti si dobra bojčica. Hvala. Da vidi baba Zubić. Hoće baba da vidi Zubić. Sram te bilo. Pa daj babi Zubić da vidi. Što to nešto lepo. Dosta više.